Zvao me u 5 ujutru u vaš stan. Nadežda pobesnala pa otkrila istinu o odnosu sa Slobom. Luna će izgoreti od ljubomore. Šok. Pevačica Nadežda Biljić nova je učesnica realitija Zadruga, a na samom ulasku predstavila se kao dobra prijateljica Slobe Radanovića. Međutim, prethodne noći je potpuno razotkrila njihov odnos i šokirala sve. Naime, nakon što je Nadežda pričala o Kijinom i Slobinom odnosu, Kristina je ustala i rekla da ne razume zašto ona tvrdi da nešto zna, kad je ona daleko od Slobine najbolje drugarice, što je Sloba i potvrdio Kiji kada ga je pitala koliko su bliski. Dok je Kija to pričala, Sloba je ćutao. Ušta Nadežda nije mogla da veruje, pa je rekla kako je očigledno ona smatrala Slobu svojim prijateljem, dok on na nju nije gledao tako. To je nateralo Nadeždu da kaže ono što joj leži na duši, što je potpuno izbezumilo Lunu Đogani. Ja sam pojela govno što sam se javno deklasirala kao njegov najbolji prijatelj i što sam podržala Slobu i Lunu. Ja sam budala što sam dozvolila da tako budem najavljena i da na taj način uđem, rekla je Nadežda. Meni je sve ovo sad postalo smiješno. Da li je čovjek realan? On kao da vodi dvostruki život, rekla je Kija. Ja sam na strani ljubavi. Meni je drago što se on zaljubio i što je srećan, rekla je Nadežda. Ko? Pitao je Mića. Sloba, nadovezao se Miljan. O kome može drugom da se priča, Bože Mićo, rekla je Luna. A zatim je pitala Nadeždu. I tebe je muvao. Čovjek je James Bond. Vodi dvostruki život. Ja sam srećna žena, slobodna, rekla je Kija kroz smeh dok je Luna besnela. Jel si bila ispred kad sam ti rekla da mi je poslao poruku u 4:30? Dođi kod mene da blejimo, rekla je Nadežda Luni. Pa što to njemu ne kažeš u facu, pitala je Luna. Nakon ove raspravke Luna je zatražila da pozovu Slobu da dođe i da kaže šta je istina. Ko ovde laže više? Sad ćemo da vidimo, rekla je Luna. Slobo, jel sam ti rekla malo pre u lice za poruku koju si mi poslao u 4:30 za Dorćol, pitala je Nadežda. One sede ovde za stolom i komentarišu kako si ti nju muvao. Ja neću da slušam to uopšte, rekla je Luna. Boli me kurac, neću da se raspravljam sa debilima, rekao je Sloba. Idem kroz kuću i slušam kako one tebe komentarišu 24 sata, rekao je Luna. Tebe to dotiče, pitao je Sloba. Da, dotiče me, stojim da idem u jebeni WC, a one pričaju o tebi, rekla je Luna. Jel sam ja tebe muvao? Jel se sećaš sljedeći put kad smo radili zajedno, kad si ti meni rekla spavam večeras kod tebe? Kad sam skontao u kom si fazonu, rekao sam spavaš ti kod tebe u stanu na Banovom brdu, rekao je Sloba. Sad ću da se ogradim od toga da si ti meni prijatelj. To sam rekla iz prdnje zato što si mi poslao poruku da dođem da blejimo kod njega u stan na Dorćol. Ja sam rekla Mirku Gavriću. On, Sloba, je njega pitao i on je meni sutradan rekao pogrešno si protumačila, ja te nisam muvao. Ja sam te pozvao kao drugaricu, kao prijatelja. Ja sam se na to zajebavala i rekla ja spavam kod tebe večeras na gajbi. Objasnila je Nadežda i dodala. Smatram da takva poruka toliko sati u tom momentu tada nije bila na mestu.